Dobroveče svima, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što vas pre svega vidim u ovolikom broju, što ste ispunili ovu salu i što mogu da vas pozdravim sve ispred grada u ime gradonačelnika Boška Ničića i naravno u svoje lično ime. Želim vam pre svega da se večeras uz pesmu i igru dobro zabavite i da vam kažem da će grad Zaječar u budućnosti uvek podržavati ovakve sabore i ovakve manifestacije. U prilog tome govori da evo ove godine, čini mi se više nego ikad, imamo organizovanih manifestacija skoro u svim selima, jer želimo da očuvamo tradiciju bez koje ne možemo. Ime večerašnjeg sabora nam dovoljno govori, a svi ste svedoci, velika većina vas odavde vodi poreklo sa Kosova i Metohije, svi ste svedoci kakav pritisak trpimo, ne samo zadnjih dana posebno, ali u čitavom ovom prethodnom periodu. Ja jedino što znam i u što sam siguran da se mi nikad nećemo odresti Kosova. Hvala vam i prijatno večer.